Zdravo svima. Evo jedan brzi video koliki su ljudi idioti. Znači, neka gužva, desio se neki sudar napred, zatvoren je autoput, to je autoput broj 1. I sad ovde ima, ne znam koliko će se videti, znak zabranjeno polukružno okretanje. Znači, tu je ostavljen jedan prostor za okretanje na autoputu za hitne službe. Znači, da li je policija, hitna pomoć, razumeš, znači hitne službe u principu. I ljudi sad to iskorišćavaju zato što, znaš, ne mogu oni da čekaju gužva da se, znaš, prođe, raziđe ono, nego daj da se ja okrenim i da idem. I gledaj sad, saobraćaj u onom smeru nailazi sa 100 na sat, 80 na sat, nebitno je. I on ide, rizikuje ovde da se okrene, samo da ne bi čekao, znaš. Znači, koji su to mentoli? Znači, to je strašno, evo ga i ovaj. Znači, i to je, ovaj je jedan od ovih što radove na putu obeležava. Znači, katastrofa. A inače, na početku ove cele kolone neki B-train, naravno kasno je video da kolona koči, i kočio i udari ovako auto u zadnji desni ćošak štopaljku i izleti tamo sa strane, recimo u kanal. Nije se prevrnuo, nije ništa, ali tu je kanal jedno dubine, sad ne znam koliko to kamera može da dočara, ali dubine je, brat bratu, jedno 2-3 metra, recimo. Jer je on sad sa krovom svojim u liniji autoputa. I zaustavio se tamo negde dalje, znači pričam unazad 2 km. Gde se to desilo. I sad su sve to ljudi videli, i nema veze što su videli, znači oni sve jedno se okreću ovde na sred autoputa, jer svi su prošli tamo onim delom. I evo, i dalje se okreće, znači niko to ne zarezuje 2%, daj samo da se ja okrenem, da se izvučem iz gužve. Eno, masovno vozila idu. Znači, što sad nema policija nekada da se stvori tu, da ga na robiju odvede. Ali dobro. Eto, uglavnom, snimam posle karambol koji je nastao kad dođem do njega, pošto piše tamo za nekih, ne znam, nija, 15-20 minuta ću doći na 2 km, znači odavde je to nešto što se desilo, pa ću da snimim čisto eto šta se desilo, jer ne mogu da shvatim na ovom delu puta da možda bude toliko, toliki sudar da moraju da zatvore. Znači, jedino šta se dešava najčešće kad ima poginulih lica, zatvore autoput. Tako da vjerojatno ima poginulih, ali me živo zanima šta se desilo. Znači, ne mogu da shvatim šta je moglo tu da se desi na tom delu puta. Inače, petak, 6 popodne, 29. decembar, evo i hitna ode u kontrasmeru, to je verovatno zbog onog B-traina sa početka priče. Tako da, hoću da kažem, ljudi su neverovatni. Znači, daj da ne čekam sekund jedan da se ja okrenem, rizikovaću život, nema veze, samo da ne čekam ovu gužu. Ništa nije vredno čekanja gužve. Sačuvaj Bože, upali Google mape. Upalite Google mape i onda vidiš i onda planiraš, neću ovim putem. Znači, upali Google mape, nema veze što znaš put, što znaš gde ideš, upali i onda ćeš videti da ne treba tim nekim određenim putem zbog vanredne situacije. Evo, ja nisam upalio Google mape, ali računam šta, normalan dan, petak, sve. Zaglavio u gužu, ništa, vozim kroz gužu, drugi put znaš da trebaš da upališ Google mape i toliko, eto, prosto i jednostavno. Javljam se malo kasnije. Evo, prilazimo tome nečemu što se desilo. Očigledno je tamo sa desne strane problem. Zašto se u, to jest,
sa desne strane, sa leve strane gledano iz moje pozicije, a zašto se u desnoj traci staje, da se vidi šta se desilo. Znači moraju svi da uspore, moraju svi da pogledaju, kao da su, ne znam, policija koja radi uviđe ili nešto tako, i onda da oni daju svoj sud, aha, eto, vidiš, i tako redom. Prevrnuo se kamion, mašala. I to je... Da, veliki rotator i naravno tu i preusmeren saobraćaj, ima nekog smeća i ovde u našoj traci. Kamion udario u ove betonske barijere sa strane na putu i prevrnuo se kompletan i zatvorio obe trake. Šta se desilo i zašto, pitaj Boga. Da li je telefon, ne pažnja, da li je umor, da li će neko pametan da se javi u komentaru da kaže to svima može da se desi, jer je ovo praktično gradska sredina, ima saobraćaj, znači nije da može tu pažnja nešto da ti odluta, da zaspiš, da ovo, da onda će možda neko kaže strefila ga srčka ili nešto. Dobro, moguće, ajde. Eto, uglavnom prevrnuo se kamion, zatvorio dve trake čak i sad u kontrasmeru isto kolaps, ovde kod nas je završeno, mi smo prošli to mesto. Svi su usporili dovoljno da vide šta se tačno desilo, da donesu svoj sud i možemo da nastavimo dalje. Sad verovatno ima oni koji voze sporo pa kažu, jao, vidi ovi jadni ljudi s druge strane kolika je kolona, i onda se iščuđava koloni i uspori 60 na sat vozi da bi video kolika je kolona, i jadni ljudi. Kad bi im neko rekao samo da ne idu ovim putem, nego da idu nekim drugim. Tako da, eto, svuda je narod isti. Mislio sam to samo u Srbiji tako, ali svuda su isti. Eto, to je to za ovaj kratak video. Izvinjavam se zbog svih mojih komentara koji su iz čiste frustracije. I, nemojte da blatite po komentarima, nema potrebe. Imate i vi vaše ove žute minute, pa tako da razumite. Aj pa se vidimo u sledećem videu.